od čega boluješ? Imam ciste na jajnicima i na jetri. Imam neke crvene fleke po jetri i po crijevima. I malo sam psihički. Potrebno je da idem na terapije u Tursku na kontrolu. Ovo je od dobrih ljudi iz Atlante. Oni su to poslali za tebe i za tvoje lečenje. I da nam budeš dobro, jel važi? Obećaj mi. Opet. Jel imaš još neku želju? Da se ponovno vratim u školu. Sad ne idem što ne mogu hoditi. Ne mogu. Jednostavno da idem više van, da se družim djecom. A ne možeš da hodaš uopšte. Zato mi samo samoća da nemoćna. Jel mogu ja da budem tvoja drugarica? Mogu? Sigurno. Ja sam sad srećna jer si ti moja drugarica. Jas. Razmenit ćemo brojeve i onda ćemo da se čujemo, jel može? Može. Slobodno, slobodno, slobodno. Ja te držim. Tako, bravo. Eto, vidiš da možeš sve. I da si najbolja. Jel da? Ti se meni javi kad te budem zvala, važi? I da mi kažeš da si hodala i da si dobro. Može? Može.